Što to radiš? Pa zar ne vidiš što radim? Kopam! Pa imaš samo tu lopatu za snijeg. Zar nemaš normalnu neku? A ja tražim zlato, zato sam mi uzeo ovu lopatu da mi puno zlata stavim. A zašto tražiš zlato? Pa čuo sam da će u Severinu ove godine biti kamp Go for Gold. Pa zato sam se okušao i ja u toj potrazi za zlato. Pa onda bolje odi na kamp i tamo se okušaj. Vidiš, ta ti je dobra.